Nešto muzičku školu si učila nešto ili ne? U Nižu. Bila sam u Nižu. Svirala si nešto? Klavir, doduše nije mi išao baš najbolje, moram da priznam, ali odsek solo pevanja. Tako da... Pa vidi, svi solo pevači im loše ide. Iskreno da. da. Ne znam, solo pevač retko da neko svira, mislim, to im je... Pa iskreno, baš mi je to teško padalo u tim obitima. A teorija obitima. isto i to, Slavo. Solfeđo, neću ni da spominjem. Generalno, od malena sam voljela da se razlikujem od drugih i nekako sam to spontano i radila, tako da drago mi je što se to primećuje na neki način kroz show. O, zašto nisam ti ja cigareta bez filtera, samo da šetam od prstiju tvojih do usana, kao nikotin ti još tečeš mojim venama, još uvek te volim, znaj to nikad nisam prestala, kao nikotin, tako ubijaš me lagano, jer u snama tvojim ja navučena sam odavno. Aj moduliraj, idemo super. Kao nikotin. 2 puta smo ponovili, u suštini prvi put iz nižeg tonaliteta, zato što sam ja tako zahtevala, i onda je Darko predložio da to bude malo više, jer mislio je da mogu to da izvučem i na kraju sam... Pusti. Kao nikotin, Bravo, i emocija. ti još tečeš mojim venama, još uvek te volim, Bravo. znaj to nikad nisam prestala, kao nikotin, tako ubijaš me lagano, jer u snama tvojim ja navučena sam odavno, kao nikotin. Bravo.